Aynen mal ablattı işte, iyi yaptı da. Igrali prošle godine, a? Nije, a? Na 3-4 igrača samo prošle godine. Znači, sad diži zastavicu koliko hoćeš. U drugo poluvreme ispuni kvotu sad. Policu, jeba! Ej, golman je centar šuti. Pa šta, golman krivi, jel? Golman biće. Nisam mislim u gol.
Vrati pa če, šta je, to neki nov golman je stari. Ja nisam ni vidio, došao sam, ali nisam vidio. Gol. Pa kako sad ješ kuće, nisam vidio gol. A bit će još to. Dobro je sunce, ovdje tamo. A nema sunce, da pa šta si se preladio? Pao si boš. Pio sam ajmo. E, golova, evo, niš pa ni seli još ono gol. Ja nisam ni vidio gol. Znaš što reći, da vidimo i taj gol. Možeš ti da nama to pustimo posle reprizu, je. Znaš, možeš ti nama to da daš da vidimo. Mi koji nismo vidjeli. Ali imamo sreću i pičku materu. Sada ti vidio? Dragi vodi, pijem. Ovi mi pričaju da je vodi. Pa ne spusti. Ti znaš što ovi igrači? Ne znam ništa. Pa ti ima da pitam onda. Da, veš, 1-0. Znam kapitena. Znam kapitena. Pa dobro, ne znam. Evo ti se zvanoviš, tako? Pa ne, ona je tamo 11-ica, šta je ona? 11. To ne nećeš, to sjetimo što bilo. Ona ponovi. Pa što ne veze, ne veze. Jedini su bili dobri, a ovi su najgori. E, golmane, kakav gost je primio smešno. Sada je su golmane. Pa ne znam, ne znam. Znači, nije tu ni Veljović, ni onaj Vojinović. Veljović je otišao. Veljović otišao, ja? A Vojinović? Nema pravo. A, on ima kartone, ja? A da, da, da. Padiću u skeli tamo. Djavo, sve se zaboravim se mi. Zavivam kuku. Nije gotovo ti se dobro za riba. A, zbosta. Stavim pored ventilatora. Otvorim sve šire. Baćaš ventilaciju, ja? Evo jedan. Ajmo, gol! Teško si. Mićo, ko igra ono na bonus ovdje od igrača? Bravo, ne sa to! Bravo, Arsina! Ja mislim oni desni bek. Desni bek tamo, jel? Da. Ne, ne Kožić mali, osmica. Ne vidim ni Nikolu, ni Nikolu, ni Kožića ne vidim. Nikola pa ne vidim. Osmica je. Šta? Osmica je mali Kožić. A osmica je Kožić, jel? Evo ga ovdje nazad. Sišao sam, ne znam, pa nema ga prepoznao. Da. Kako da prođe? Izdali, vidiš što vrati. Pa daj mu loptu, je. Pa nije ovaj loptu. Tri puta ga je ovaj uzeli. Ovaj malo slabiji, ovaj malo bolji. Ovo je gost. Pazi tu, omene, javi se kođa. Javi se ti sa sobom. Pa izbora se. Pa ovo je dvojica tu, ovo je dvojica. Omeraj! Bože, Aćka! A neko kad je prvi minuto na prvi gol. Bravo! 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 Je li to novi igrač u trojku? A? Je li trojku novi igrač? Sada sad telefone. Ne znam. Nije valjda. Pa tako ti pričao bio. On je bio kod nas. A? Pa bio radiš jedan dobro. Pa znaš da su ga prozivali kad je bio da imaš telefon. A to, to. Nemaj bane lopu, jebi. Otvorite se, jebi ga. Ubi ga. Ubi ga. Dobre, oslabi, Aca.
Oslabio dve, tri kile. Što je oslabio više. A se i? I kumeš, ne vidiš da znači, a? Ja bih rekao da nije mogo slabio. Da, ne znam, možda ja greš. Greš i možda. Da, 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 Pa šut jebe mi matere! Pa šut ti u pizdu matere! Sad čeka da... Namesti čaj bre! Sad čeka da namesti, da po namesti ono... Pa neće ga čekat, ja tamo da vodim, ovo će mu znači. Uzmane, imaš dobar šut, trebao si da šutne. Uju, to je isto kao ovo što su izbrazili ga lopom, ono... I opet bilo hrano tijelo. To je ono što su... Pomeraj! Pomeraj! Pasioniti, bro! Bravo, Gudo, bravo! Kurni, ja to! Bravo, kuće, ne znam, sam se zabavio korak na bilo drugačno. Oni za centar halka, ja kažem, to mi je rekao što je zemljivi sutiš, da vojim je ima karton. Ali soba nova ima. Ali, ja sam došao i do Fredova te znao. Ljuč novi. Znam da je uvaka opet u ruke. A ja sam bio tu, ali gledam da je sve nije gledam. Išao kao vam i ono. Živi, pa je neki živi. Ti se ti ja nešto. Opsaj, sudija! Pa ja sam poslušao Boga mi ove. Ja li ti pedeći da što ne gledaš? Ne svira koncert. Ko bi se osmišao? Kad niste valjda ovi zvuče, no? Ovo će sam, ne. Ovo je sam rotnik i klina. Srednja! Daj, dalo! Adi! Mora i dalo. Ovi su bolji od nas. Nema drugu, te njega. Češi je di sveni. Izađi malo! Izađi malo! A, ako si imali kolegi svoje na vreme, da. Ali dobro, ovo tu kad primi gol pa ne gledu pišku mati. Jeste daleko. A onako kad primi nije pišku mati. A ono je da Bog sačuje. Nisam vidio, ali tako mi pričaju. Čekao je nešto smešno bilo. Ovaj sa kamerom mi preno kaže da će mi da vidim. Dajko ti smiku. Nema budu da rastu.
Kako imao kad je jedva došao do lopte? Šta je mogu? A čekaj, šta je mogu, samo jedva je došao do lopte? Mogu da je smiri sam. Mogu da je smiri, pa onda tek da da. To, to. A kako kad je jedva došao do lopte? Još po pola, to raš je njegov. Ne vidi me. Ko je ta mirnoća futbolera? To je najvažniji futbol. Krenja je nekad bila, otkudam. Odlično, odlično. Na, srti, sve se. Ajde, pa pomognite mu! Ja i ne vidim. Možda si kada si bio na narodnom sobu. Bio u strenjiki, bre, Margeti, nema u strenjiki. Ajde, bro, dađe, bre! Ajde, Da mu karton bre, preteko kontru. Priđi jedan jebe smo matara. Neka mu priđu. Ajde,
Kako je to tvoj? Šta, tjel, ma nije. Nemam ja nikad, pa treba druga neka imati pita. Bravo, Mati. Prešao mi tako nema. Ne kažem, ne moram. No, ja da. Pazi, je. Zadnja je to. Što ne prođe tamo, evo. Sveđe, daj na ovoj potence to mora. Kod nas? Da. A gde je gde? Ja sam u kući gore. Gnezdo imaju jedna. Davno ili sad novo ne? Sad. Novo? Kako novo? To je godine. A godine vas to je? Ne, ne, ove godine kuće. A to, to. Ima i malo, već su gledali zetelje. Ima tri, tri, jel? Čega? Ovde sviraju kuće tamo, samo oni imaju rode, imamo oni rode samo. Gdje je ta televizija? Vodi čovjeka poslije da snimu. Ajde. Idemo da snimu po struku. Siđu onda... One se bila sele, ali tako ne u. A on siđu onda u k***te, kod Đore, tako mene ono. A tani nije mi kustalo. Vata nakon. Ma dobro, ali se neće. Ništa, ne drži me. Idemo, skoči! Gasno! Ajmo, izađi! Ajmo, nemoj, otvarajte, ne digamo malo. Biće dete. Sam, budu, sam! Ne daj, biću! Biću, ostale! Irno, irno, kođa! Irno, igra! Samo pomoć. Ovo je dobar sudija, dobar. Ne menjamo. Ne. Svake nedelje se... Ne menjamo, kreni se prema igračima, ej! Učite to. Pazi na prilazak, teki. Ja, ja, ja. Ne menjamo! Kupi sam, kupi sam! Pa tako mogu još ne. Pa možda mi ne daj još ne. Vidio, svakog igrača odavde, spremi 50.000 evra, ja ga vodim u Zvezdu. Igra, registar. Šta? U Partizan, gde hoćeš? 50.000 evra za početak. I igraš 10 minuta. To je sad tako što radi. U Vojvodini ti je 30. Si Žikić? Jesi. Ja Žikić išu u školu za. Školski, a? I kako je svirao futbal dole. Čovjek će mi grešiti. Kako ime? Žika je vredan čovjek. Kako ime vaše? Moje zdravo. Bravo nam. Draga, je beti degažiranje tvoje. Koje je ovom govom? Ovo će da se ide do propasti. Trema.
Znaš li još prvi put i tako primiš gol? Možda je dobar. Pa sad je dobar. Ne može to gledati. Meni više. Ne može to gledati. O, kako ne može. On je deska, ja. Offside. E, sudija nemoj mahati baš bez veze. A? Sad nije. Pa istrčao je iza njega, nema šanse da bi ostao. Kako nije, bre, čisto offside, bre. Metar bio napred. Nemo što je moj sin, ne može da bude ofsajd. E pa dobro, ako je tako, onda je opravdan. Opravdan, nije ofsajd. Ako se on je bek moj rođak, onda nije ofsajd. Ja sam mislio da je ono moj sin tamo. To samo majka zna. Nešto smo je vidio, nešto to samo majka zna. Kao bre, kume je. Pa ja stvarno ja bi mislio. Iako ne znam. Ako bude nasredstvo... E, služaj, svaki ima pravo da misli. Da. Ali ja ću da zovem onu DNK da dođe da utvrdi, pa si nadrljio onda. Ne volim to se daje na pinku, a ja ne volim sad da pink da ide. Ne, mislim da će sudi da slušim. Leđe, kudo! A to mi jedno tuje! Bože! Ajde, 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 ajde da vidimo sad. Sad je brz. Ali sve što se to sada gleda. Nije on nego je breo, kako ti kakav je, uporniji. To proći to vidio. Uporniji nego je zupani. Sači, sači, sači! E, zvuči se bre, evo te što stojite. Ali bre, ovaj, nijedan centar šut nije poslapan. Nijedan. Ovo dva centar šuta. Da, dva je poslao i od tih dva nijedan nije dobro. Treći do vremena, upravit će se. Ovo bre, nijedan centar šuta, 20 šuta. Ovo bre, kume, ti si provokator. To znam, je vigali. A igraš po levoj strani i njegove, i to mana što je samo dva poslao. I očekamo gol da da. Pa ne moram gol, nego da centar šuta. Pa kako vidite na... Pa je sve znamo. Kako je 30? Ajde, nije bio ni jedan, ne znam. Vidim onaj mjesto, nemoj jedan dva spobu, ne znam ti dobro. To nije neki glavnom kao ovaj. A čuo ti, i onaj prvi što je dao? Ne, i onaj se vidio što je dao, isto. Tri spobu, ne znam sa tri gola. Ne vidim. Ali je lepo. Sva tri gola. I ja sam navio, da ste vidio. Ali sad nešto nisam ubrao. Pa bilo, pa se baš ono je bilo, 4-0 je bilo neko. Da, izgubilo neko. Ne znam koga ga. Pa moguće. Pa Bane, daj loptu, Bane! Pa jedi bre čovjek, izvati. Prvi nema snage. Thank you.
Ostaće nam gladni kukodili. Oni gubu da iška ko bi on išao ko metak, nego sad oni vode, ko god da leži ko koji. A to, pomeni ga nekad! Udari mu prstenac. A on namerno vidio da lepa doktor hoće da mu daje veštačko disanje. Ništa golma nije mogu. Nije. Šta pričate? Odemo kroz ruke. Ma gde kroz ruke kad išlo ovako padalo? Nije, dobro. A nas nisam vidio, ne mogu da kažem. Ali ste mi rekli da je primio kroz ruke. Ne znam.
E sad se igra fudbal. Sudija. Pa ništa nije ni bilo, zato nije imao. Pa ne znam. Pa nije držio za ruku. Pa te ga držio, nije ga pipao. A ja slabije vidim, ali to sam vidio. A jeste, držio. Pa je fizički telo. Ma da, nije ga rukama pipao. Golube, sumnjio si mi, ti si postao kao onaj. Mislim, kao navijam ja za Surčin, ja? Da. Kao Emil. Emil gola. Ti si ovaj samo za protiv. Ne, nije istina. Gle, kume. Ja bi strašno volao da je svirao. Imaš 10 minuta da se popraviš. Strašno bi volao da je svirao. Jer u protivno će biti sankcije protiv tebe. Nije mu dan, sam.
Što će ti se, pa ti budi gospodin. Ne, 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 nisu darivali. Pa ne mogu da dali vodi. Pa ne mogu da se. Sada ne važno da jedemo, samo igramo. Pa ne, neće, nijedan da da loptu. Imaš, a ovaj Kuzmanović i Bane. Sva trojica ista. Gle sad, gle sad, oba! Bane se skoči na glavom gol. Ivane! Pomoćni, dva opsada tamo imaš, pomoćni. S desne strane, ne vidiš. Nemoj da pustiš za to. A, počeli ste da navlačite, a? Vi korna čista, vi ništa, a? Ja mislim da je zakačio loptu, pa. Torno, gde je sad Torno? Ušao je u grupu. Nama je. Uzi su Torak, Borac, Ostružnica, Batajnica i Prvica. Prvica je bila ranije tamo. Pa da je bila treća. Ona je uzela kao druga, razigravala se Ostružnicu pa izbacila. A posle Ostružnica opet ostane zbog. Eto kada je. Eto. Ti da mu kažeš, ti si lud. A želji su gasi. Aj. Želji su gasi na njemu. Ne, ne, su radi sa novim Beogradom. Ja. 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 Pa su oni radi šta nima za evo taj radnik igrao tu. Igrao u Železniku, za Železnika mi je igrali u našoj grupi i bili smo zajedno. On je otišao u Rijeku. Pa ne želi svoj da su pečeno. Pogrežu da mu klasu bilo. Nije ni mnogo klupa, ni nisu okali. Ko poskano. Ovako sam se igrao. Pa bio počuvan u Rijeku, bre, u prvoj ligi. Dobro, u Rijeku, to je. Nije došao da se. Došao je tako. Došao? Nema mi se, nije za Boga, sad je 96. Ajde van, ajde van, još malo. Ne, ne, ne znam šta je, to su prava, ne može nam bonus. Pa izađite bre, Kuzma! Bane, izađi Bane!
Ajde, uradi ga jednom. Daj mu žuti bre, ovaj peti put bre već.
On misli što mu tata ovde kamerman, da može raditi šta hoće. Na to pravanje. Bože, jedno! Ja ćem ne! Ne zajbavajte se tu. Ma predaj, ovo! Kupite im loko da ne se izigraju. Ne da piču sad, ovo pičem u debu. Kad je njega bilo da pičem. Kako ti ti drugo sad bilo? Pogledajte, imali samo bijelicu, a? Ovo je bila više lopte nego noga, a? Igre na pa dobri pas! Ajde, neko, neko, nemo da se ljuti! Sam da ih povedi. A kad se zaleće, da, na... da može jedan sam igrač, onda ne bi bilo 11 igrača na terenu. Onda bi bio samo jedan igrač. Vidi ovo. Vidi ovo malo sada. Znači, Mančice vodi 1-0. Dobre, a? To su ove vode 4-1. Ali je za radnik. Zato je isto bilo na arenu, što mi se prebacio dojde. Sad mu je vratio. A da vidi što mu je vratio. Gledam ja futbol, ono što da gledam. Ako je, on samo rezultat da vidi. Šta vam ovo da gledam? Ovo da bolje ovo da futbol da gledam prva liga. Ajde, ja sam je ovo igrao sam. Evo je tako. Stan. Ne. Sam, sam, to. Sam. Ajde, bre, Kuzma, krenu višu. Gdje će Čale bilo? Rade negdje. To gradu danas. Ja sam sad dobio netko. Gledam da mu kupiš. Mali Bogi! Deset, tako! Nosi Bogi! Bravo, gospod sudija, bravo. Možda će mi glavni, a kako dili, a kod dobar sudija, neću mi svim do rana. Šta od njega mi dajde? Netko! Netko! Oh, no.
Jaka, neki jaka. Vaka ti taka bila, mali. Vaša? Kvadratni metar, a? Jel. Još ti nisu nešto u kopiju krila, znaš? Kako, pa treniraju, koliko dugo treniraju? Kada treba se uklope, zadnje kolo? Pa spriki drugo, treće kolo, znaš? Treće kolo smo slobodni. Treće, a? Pa da. I onda opet ponovno. Up! Pa treće kolo treba da igramo sa železnicom, a oni su odustali. A gdje ste li? Pa da. Gdje, a? Najbali su boleći. Pa da su na vreme odustali, boleć bi ostao u ligu. A ne bi mi dobili ovo... Bolje ovako. Ne bi mi dobili ovo centar kalka i ovo. A oni su iz boleća, a? Pa da. Koga godina od 10? Ima 30, pa? I kreš ispred njega. Zna, ali ne znam. Hajde on došao. Zorati? Eto vidim. Možda se kao s nama da sarađuju, oni daju jedinstvo i vrati. Možda? Ne znam kako on... Ne, iz grafičara, iz grafičara. Pa to namerno ovaj je. Naš bivši trener treba da ga pošalje. Dobro, ne igramo to mjesto, to se vidi da je vezni. Vezni, a... Koji je to mali? Devko, njihovo devko. Lagan, a, dobro igra. Dribbing, lagan ima sve. No, dobar igra. Regular ima sve. Mada srpija, dolazi prazno sve. A, dobar igra. Ovo mene srce svi gledaju, ovo ne priga. Bravo, Nemanja! Ajmo napred, ajmo napred! Da čekaj, Ivane! Ajmo 16! Malo ću malo rakije, dopingamo. Meni daš vode da piješ. A javi se sudije, nemoj da biš žuti karton, izlaziš u slan teren. Kaže? Ja hodim nešto. Ti se ga čuoš nekada. Čekaj, on nije onaj stari golman pre jedinstva, onaj Đalovo. Nije. Pa on prekinuo ili otišao mi? Nećeš ga... Ujeva, to da je. A, to je to. A? To je taj, ne? Svega, zato. A? Treba sve živo. I prošle godine sam ja gledao, imali ste sedmicu jednu.
igrao opasno. Da, brzo. Brzo. I dribler, mali. Dribler, ja sam gledao proti Želja na Budančevu i to sam ga još gledao. Proti nas ništa nije ovdje. Ovdje je proti nas. Da, znam. Ovo, to je bilo neko rasulo kod vas u ekipi. Da, već je bilo. Ili su... Ono već je bilo, da. Jel su prodali ili je... Ne. Utakmica, ono što se gleda jedinstvo pre toga. Nije prodata, nego malo... A bilo svađa neka? Da, palo je neka svađa. Od uprave, hoćemo da idemo, nećemo da idemo, nikada ako uđemo naš Ohadisa. A trener je spremao igrače, mislim, dao na motivaciju da... Idemo, znači, bilo potrebno, sigurno idemo i to je malo došlo, znači, zato je trenimo pisao. Na ovo je on, neće to reći na ovo. Sarađujemo kad vi ne dajete ni igračima, potrebno ni meni. Ne, ne, ja sam vas gledao, još sam gledao, ja... Poti lokomotive. Ajde, zadnji broj četiri utakmice. Ne, ne, poti lokomotive. Gledao sam 3-4 utakmice. Da, a zadnje su te, tamo svi 4 i 5 utakmice. Ne, ja sam ne, počeo se pričao grad Prodorima, ni jedna utakmica. Kako opšte je sad? Ovo se sad to sam. Ovo je očeo isto vidio, lepa doktorka i samo očeo veštačko dizajnje. Ove godine neće da imam prvenstvo. Ne moš. Neće se zaostanu gore. A? Zaostanu gore. Ko? A, što ću? Da, priče ko što je točno. Gdje? Nemaš druge... Ako ne budu vraćaj ponovo, da se nije. Što je bio, a? Ne, nije ovdje nikako, to je sveće u srednje, to je mi tako pripuno. Aha, aha. Dolaze da gleda pripuno, da se mire se uvijek. Aha. Neće, ne kažu neću. Čekaj, ovo je malik. Ovo je jedna sve, možda želi u većem rangu i... Šta? I ovo je 11, i on je mladi. Mladi, da, da, da. Sad samo kamerom neće. A znam da. 19. 20 još radi lopom dobro. On dobro igra. Aj, sad će se pokljera. Pazi te psut njega. Dobro je odigra ovo što je. Ima se ona špica, ono, tamo na putu onaj grize dečko je.
Nema mase u tebi, ali... Ovo je naša, bre! Bravo, Đile, bravo! Bravo!
Kođa bre! Tako si igra, ko sašto si odigrao, ne ono. Ti evo ti gol. Ne, ne, ne. Ne, ne. Ne, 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 Hvala koji je držao iz desetak minuta. Mogu da pomaša. Da je bre, otcu na drugu stranu. Hvala bre, sudija! Dao gol s tim, šta hoćeš? Dok ne uzme neki projekat. Pa nije voda kod drugara. Pa nije kod nas. A nije kod nas? Nije u klubu ovdje. Zato sam ja pitao ovdje, zato sam ga pribilio. Prvo je bilo reči kao da je odavde stacionist. Aha. Posle kaže, šajba, ajde sam. Pričao sve. Pa zato si ga pitao. Oterali ga zbog toga što je hvala telefone, a sad ga vratili nas. Isto kone goma što je 200 evra, sad ga vratili. Bravo, bravo, bravo! To je, ovo je, ovo je, bre, ste otišli u Gradicu? Da, da. Ne, to se ne zna. To je, oni velja su izgleda. Jesu, ne? To je opet smarije Šopića. E. Na to se oni velja izgleda. Velja kad je došao ovdje kod nas, prvi put, ja? Moj ugar sa Karabom na mene kaže, znaš kako Velja zove? 100 evra. 100 evra? Pa prodaje utakmicu za 100 evra. Šta puti Grabića nas je prodao prošle godine? Jes. Manu, pomaže u penal, drugi gol što smo primili, pada lopta ispred njega, nigde nikog živog. On stoji, gleda lopta, onaj dolazi i šutne u gol. I rešite. A prvo je, ne znam, ni Crđan, ni on da nije uzeo pare i ove predsjednike. A cela ekipa? Pa normalno, jer šta, Bug je dao iz prvog penala, da ti sudija na gostujućem terenu svira dva penala, pa to nema nigde. Nigde. I Bug je dao prvi gol iz penala. I on kod drugog penala mene je izvođača. Da, da. Ha? Pa dobro, na to je to nije. Evo je Bugi. A, oto su Grabića. Bugi na kolo, a? Pa kaže, on dobro da će 10.000 za 4 mjeseca i 15.000 mjesečno i pleo plaćan. A ja sam opet počuo da je kukavno da ih mora čuo. Isto je. Da, to će biti da je. Kaj mi je gošao? A? Ovo je zadnji kutak? Da. Petica, ne? A sad da je to istina, ono nije jedno. Da, da. A? A? Ne, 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 da se. A, da. Nisam rekao da nije jedno. Da, da će šutiti. Ali vidi, valjo, ovdje sam. Da, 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 da,
Pa nema koga što. Znači da što ih je sve. I on se to je. I on se. Ajde. Da. Ne, bre, a da, jeste, da sam mislava. Za ove, bre, kako za ove, Ritu, kako, bre, u Dunavu, da, da. Da se zove sam. Bravo, mali, bravo, bravo. Bravo, mali. Da, da, da. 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 Da, ti imaš nervozu, no? Tako! Ima lopta, ima lopta! Je li zašto vana, ja? Koliko tiško ćemo išli? Ne ti ja kažem, igrao si za ono jedno, pa igrao stalo, ali sam se... Pa Bane samo može ti igrao to zadnje gdje. Ovo je što. To nema više beka. Da, ono ga, ha. Što, zadnje levi, da, da. Zadnje levi, da. On ne može igrao napoje. Hajde, bili! Igrao tu se zono odlično. Sa ove strane probijeva se prilaz. Ovo je što, ko je? Evo Lija! Je to nikom. Imam vremeni klijenac na kornu, pa da imam braću. Evo te ovo. Ja sam mislio, i ja sam mislio. Treba da se vas kad se zadavim. Ja sam mislio ovo. Ha? Digo zašto? Digo zašto? Pa ne, ti osebi me čoveče, da čega šta je utakmice. Stekiću. Jebate. Da idem ja da uzem beli dres, možda će mene to dobro. Ajmo skoči! Ajmo skoči! Ajmo skoči! Sad će biti gol. Voliš! Boga mi Gudović trči dobro. Bude i trenirao. Evo, evo za razliku. On je šta? Ni tvoj sin ne trenirao. Da, on je morao. Ne može Ken desno mnogo mi je. Ne vreti. Tebe se šeš, a? Da, evo ga, šest, stavi, muci, stavi. Da, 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 smo napravili tri, četiri. Ma je, bravo. Da, da, da. Kaču! Ma, šta daj, bre! Ovo je skupci, ja, ne?
Znaš onaj koč što igra za nas? Jes. Ono bi u budućem. Podvori. Nemoj da. Znaš da ga došlo na menažer da ga gleda s mokim nogom? Ne, pa ono je to ti mi gore, da ti što dole ne gre. Gde ono gre iz Zvezde. Da, ne znam. Ono bi sad u budućem. On dobar igrač. Ko hoć. Samo da je kode malo, kode je malo, bio bi strašan. Hajde, kajde, da napravi kontru samo tako. Dobro igrač. Ja sam hoć. Bio na probi u Rakovici i došao je ovde da igra, sin da nema pravo zamjena, on ne odlučuje šta ko da je. Dok se oni dvoje ne pobije. Oni jednom su se kao da ne su terenu, za malo pobjedu. Opcija je sudija. Treba na snagu da dobijaš na žustrinu jer da ti ubaciš materiju grada. Što viš da su nam uzeli sve jednog terena? No da, to nema, gotovo. Samo čekamo kad ćemo primiti gol. Da. Da, sazmo, he! Ovo je igra u prošle godine. Ajde, pojuri malo, Beli! Niko? Da, ja. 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 Da, Sad u zadnjih 15 minuta treba daš gola da rešiš utakmicu. Da bre, ajde bre. Hoće klince, oni ste možda... Braće, ono što je... Zdravnici gore, da? Da, ali ne zdravnici, oni gore bez sava. Da, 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 ali će dođe. Da ti je trener što on može, a dobije kojke i dobije raj šansu. Pa igraj, bre! Bravo! Predni spojni, nema ga nikada.
Po jednoj utakmici. Hajde ubijte igrača, gledaj, šeta sam. Ja upozorim odmah. Je bilo sve. Hajde. Hajmo je hvala, hajmo je hvala. Sad ti možete gledati. Iz ovih 8 minuta da ne pijemo gos. Imam to da balavim. Ja. Evo. Mali da što radi je potrebno. To gdje je vrte ima pristiru jebo. Ovo da rešiš utakmicu, sada će li te staviti odmah u 18. godišnjem kolu. A, u kom godinu? Aj, to ide u malinu sviđu. To je špira, to je prvije. Ovo je mali. Koliko ima godina? Bilo je bolje pa se za ovoj kući da igraju ovdje. Da imaju 4 goda. Uspušaju. Da, i bit će promjena 3 igrača. Neka. Neka si sve kući sve igraju. Kod njihov predsjednik Srpsko napravljeno članka, naš predsjednik. Ali smo od dvojčica. To su došli ovdje nisu dogovarali, došli ja još na 6-1 na vječer. Bili smo na ratni vlog. Bio sam tu, trebali smo da igram prijateljsku utakmicu. I zove Koja, kaže, ajde, kaže, gledam se odnosi. Ajde šta? Idem ja, odu jedan! Evo ga, stoši! I to im gledam da dobro, da im je nalo da ugovi. Bravo, bravo. Nemođa! Ajmo, ajmo, ajmo! Ajmo, ajmo, ajmo! Rekordarao bi nama, ako ne reći nam, kao nama. Ajmo, zelazi vaš pesnik i ajde upravo, pa se gleda dobro. A ja, da, da, da. Da, da, da. Da, da, da. Da, Budović igra, ima snage, ušto onako se uvijek. Ovdje je dočin prvo. Ovo je dočin prvo. Ovo je Šta vaš kapitan igra? Šta vaš kapitan igra? Ne, samo se šeta po terenu. Pemuti. Samo se šeta po terenu. Jeveni, braće. To je ono što ti ja kažem. Što ga da izvede, što ga izvede, što ga izvede? Ovo je to lecao. Ono ga izvede bolje da ide ovo se toriče. Ne, sad će on ide auto. Sad će on ide auto. I tako je bacio auto i dao sam gol. I sad će on igrati tako. Da, da, da. Baca auto skroz do pena. Ne, ti će proti, to je tako. Nego sad nema snage, koji ne da će baci do 16. I ostali tamo, pogledaj stoji, ostao sam. Ne, ono je se drima. Gdje sad gdje, niko mi tri igrača naši. Dobro, pametan kao. I moram. Ovo što je treba kaži, ovo je gdje gdje gdje.
Pa nego da ovako, ne ime kada. A ne, a da po tebi. Nema zna sve terena. Ajde, ona je napravio pao, napravio pao. Da, da, da. Rajte. Ne, rajte. Ne treba ti rojiti. Nijem u toj put odmah, ja krenim, ja sam sudio. Aj, tu si. Izbogu se jednu stakicu, zato si u druge dve, tri, nego ja. Ne bi ih kaznili, sve po jednu tako. Da, da. Dobro, ba, jedno sad. Ajde, malo, ajde malo, meni! Ajmo, kupa! Pišu će mi. Oči, da, čim sam ja pozatelo prezirao. Ne, grupa, to je džepilo. Još dva minuta. Regulno. Vidiš tako igrače, jebi ga. Kako je vreme. Aj, Stekić, izlaze! Dođi malo! Uke, ajde. Da, da.
Samo snagu. Pazi, mečka ne izlazi. Ajde, 12 se i Silvija svira kraj, kad čini.
može, fiks, neka se ne zna. Ovo mislim da je završen, kada ne rekao 8, da se prošlo. Evo, kako je bilo 3 izmene. Da. Ovo je dječko, mnogo znači. Vreme, a? Kažem da je vreme. Da podale bratski. Pa najbolje. Kako, već kad je sad tako je. Tako! To je treba, ono, ono, ono. Ti, da će što je. Ne mogiš, ti ti to već da ti da. Imaš tako sa rukama, imaš ono, imaš. Ne minjaš ništa za minjaš. Ali za nešto ćemo druga, za nešto. Ne možeš, čovjek.